Dakle, radi se o postavljanju rasvete, da ne kažem gradske, pošto je nešto bilo i u selima, ali o postavljanju rasvete na zahtev i inicijativu gradske uprave, pre svega gradonačelnika. Radili smo postavljanje rasvete od sela Temske do Temačkog manastira. To je već u funkciji, dakle završeno je sve, već je tamo osvetljeno, delo je vrlo lepo, možete to nekada obiđete i snimite. 39 stubova je postavljeno sa rasvetom, dakle nije malo. Lokalna samouprava je to platila i nije bilo preskupo, dakle negde oko 800.000 dinara, što za potez od mislim da je kilometar i po nije tako skupo. Raspisali smo tender, izabrali dobavljača, očekujemo da tokom naredne nedelje stigne još dodatna količina stubova, da uradimo rasvetu u ulici Kavak. Znate da ko je to ulica između kasarne i naselja Tanasko Rajić, jedna vrlo važna ulica gde prolazi dosta i vozila i pešaka, koja je u mrklom mraku, dakle bez rasvete. To ćemo raditi, kažem, u narednih desetak dana. Vrednost tih radova je oko 1.200.000 dinara i ta sredstva ćemo dobiti kroz rebalans budžeta koji ide sad za nekih desetak dana, takođe na inicijativu lokalne samouprave. I još jedna relacija bi trebalo da se radi, tu krećemo u raspisivanje tendera, nadamo se da zbog nabavki i sveh onih rokova sada, da to takođe do nove godine završimo, ako je moguće do početka decembra. Radi se o ovom potezu od železničkog prelaza kod kasarne do ulaza u grad sa istočne strane, otprilike negde do Niševske doline, možda malo prema autoputu, da povežemo onu rasvetu od autoputa sa do pruge. Dakle, tri prelepe stvari. Taj potez će biti nešto skuplji, iznos je investicije 3.700.000 dinara, tu idu one veći stubovi i one gradske svetiljke kao što su štedljivi, idu svuda. I kažem, ta investicija je 3.700.000 i očekujemo da i ta sredstva dobijemo kroz ovaj rebalans. Trebalo bi da u narednoj godini nekad se radi i potez do Bare Čiflika, dakle od, ne znam dokle sad već ima rasveta, tamo u jednom delu ima, pa taj nastavak do sela Bare Čiflika, ali to će verovatno se raditi u narednoj godini.